Jebote. Napadaj! Nemoj da nam daju gol, bre. Neće, ne mogu da više da daju nikad go nama. Napadaj! Nego se mi da ne može mi da damo. Ajmo, Dragane! Evo, Opa! vidio. Opa! Filipe! Gurni je Dragane! Dragane! Filipe, prođi! Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebe mi ti lebac krvavi. Pa prođi, nemoj igrati! Evo ga! Opa! Igraj! Dragane! Prođi! Dragane! Prekid! Opasno! Bravo, Donale! Vamo, Josu, vamo! Uz ovih igrača, vrati, pola ćemo čumiti noge utorak. Pola. Vamo, gdje gledaš? Ne mogu se. Marko! Ma šta ćeš u gol? Nađi igrača, bre! Ma nađi igrača! Opa! Opa! Ajmo, priđi! Dobre, ajmo, nek se namesti.